Birn priča. Nova epizoda podcasta Birn priča je pred vama. Preda mnom je Saša Dragojlo, novinar Birna i Balkan Insajca. Dobrodošao u naš topli dom. Hvala na pozivu. Hteli smo danas da prođemo kroz njegove dve priče. Dva trenutka u vremenu i prostoru. Tiču se trenutka sa početka 90-ih, kada je Rio Tinto prvi put dolazi u Srbiju, i sadašnjeg trenutka u kome Rio Tinto nastavlja da otkupljuje zemljište u okolini Loznice. Dakle, uprkos raznim izjavama naših zvaničnika. Ovim je, što se tiče projekta Jadar i Rio Tinta, sve završeno. Gotovo je. Rio Tinto je i dalje u Srbiji i nije tako pasivan kao što se je mislilo. Saša, jel ti možeš da nam kažeš šta si u stvari otkrio u ovom zadnjem tekstu? Da, pa u suštini svi se sećamo kakva je halabuka bila prošle godine i protesti protiv Rio Tintovog rudnika. Dakle, vlada je u februaru zvanično rekla da, to jest krajem januara, da je projekat obustavljen i svi smo mislili, to jest nismo mislili, aktivisti su sumnjali da to nije baš tako, da su izbori u suštini motivacija da se taj projekat zvanično obustavi, pošto je prvi put Srpska napredna stranka osetila da ovaj projekat može ući njihovo biračko telo i oštetiti ih na neki način. I naše istraživanje koje smo objavili pre par nedelja pokazalo je da uprkos tome što je vlada, kako Ana Brnabić rekla, stavila tačku na projekat, to baš i nije tako, zato što je Rio Tinto prema našem istraživanju samo od juna do januara 2023. godine potrošio je 1,2 miliona evra na kupovinu zemljišta u okolini Loznice. Dakle, kompanija je bez problema potrošila 1 milion evra samo za kupovinu zemljišta, iako je navodno premijerka vlade obustavila taj projekat. Tako da mi vidimo da i mnoge druge izjave zvaničnika i Rio Tinta i američkog ambasadora nedavno, da prosto taj projekat nije obustavljen i da je to samo nekakva šminka u javnosti, prosto kao što pojedini to zovu kuvanje žabe dok se ne steknu neki povoljniji trenuci za projekat. A kakve su tačno bile reakcije na onaj tvoj tekst? Znam da su pitali Brnabićku na nekoj konferenciji. Da, pitali su, čak mislim studenti fakulteta su pitali Brnabićku za taj tekst, odnosno za informaciju da Rio Tinto nastavlja da kupuje zemljište. Ona je rekla da je to privatna kompanija koja ima pravo to da radi. Sad mi možemo ući u motiv zašto bi jedna privatna kompanija bacala pare u bunar ako ne očekuje da se taj povratak vrati. Takođe je interesantno, dakle, prilikom istraživanja na ovom tekstu, ja sam namerno uzeo podatke od juna 2022. kako bi dao kompaniji prostor, s obzirom da su oni, dakle, kada je projekat obustavljen, mesec dana kasnije pojavili su informacije da oni i dalje kupuju zemljište. Oni su tada dali saopštenja da su to stare obaveze koje su oni preuzeli. Zbog toga ja, da bi ispao pošten prema njima, nisam teo, dakle, da uzimam, i bile su neke kupovine i pre juna, ali sam rekao uzet ću od juna prosto da dam dovoljno prostora da se, eto, kažemo da su to nekakvi započeti projekti. Međutim, od juna do januara oni su, dakle, nastavili da kupuju zemljište 5,8 hektara i to je jasan pokazatelj da oni nisu prestali. I kada sam pitao kompaniju kakve su to preuzete obaveze, mislim, zašto bi Rio Tinto imao obavezu prema nekim seljacima tamo i nastavljao da troši te pare kada je projekat obustavljen, oni nisu odgovorili na to pitanje. Ti u ovom jednom tekstu od prošle godine pišeš, pa onda sad ide citat: uprkos tvrdnjama aktivista da Rio Tinto, čiji je projekat vlada Srbije navodno zaustavila, nastavlja da istražuje litijum preko drugih kompanija u Srbiji, o tome nema dokaza. Da li sad imaš dokaze da preko drugih kompanija Rio Tinto istražuje litijum u Srbiji? Ne, dakle, u tom tekstu ja sam se bavio istorijatom istraživanja litijuma u Srbiji i baveći se spekulacijama, dakle, projekat je obustavljen, da vidimo da li sada Rio Tinto koristi druge kompanije. Ono što sam ja u istraživanju utvrdio su nekoliko stvari. Prva, da nije samo Rio Tinto u Srbiji i ne istražuje litijum, tu su još nekoliko kompanija, australijske i kanadske kompanije i jedna kompanija srpskog državljanina.
Tako da nije Rio Tinto jedini koji istražuje, ali kao što vidimo, Rio Tinto je ostao na tom svom projektu i nastavlja da ga sprovodi. Dakle, ni ne koristi nekakve druge pravne subjekte, već ide direktno i dalje. Tako da, druga stvar koju sam utvrdio jeste da Rio Tinto je u Srbiju, dakle, zainteresovan za istraživanja ruda u Srbiji još od 90. Da, evo to može bude novo pitanje. Znači, ja uopšte nisam znao da Rio Tinto od 90. u stvari baca oko na Srbiju i oni su tada došli ovde, tako. I preko te braće, to jest jednog od braće Grubin, Nenad Grubin, jel? Možeš nešto o tome da nam kažem, o tom početku 90. Da, pa, dakle, početkom 90-ih tada su većina zemalja istočnog bloka prolazile tu tranziciju, mi smo imali te malo drugačiju situaciju ratna dejstva, međutim strane kompanije su čekale taj moment kada će početi ta tranzicija u kapitalističku privredu da bi mogli da uđu na to tržište. Dakle, još 90-ih je Rio Tinto počeo da se raspituje u Srbiji šta se dešava i prvi trag koji sam našao, dakle, zvanično, jeste da je Jelena Obradović, profesorka sa Rudarsko-geološkog fakulteta, dakle, 97. godine dala indicije Rio Tintu da dođu ovde i da traže u okolini Loznice, dakle, u tom jadarskom basenu, da traže rude. Dakle, ona je direktno u pismu njima to preporučila. Oni su još početkom 90-ih dolazili, jedan geolog, ako se ne varam, Bob Kelly se zvao. Dakle, i onda imamo to da se pojavljuje geolog Nenad Grubin koji je bio asistent profesorki Jeleni Obradović. Dakle, Rio Tinto dolazi prvi put od 98. godine u Srbiju kao delegacija, oni odlaze da obilaze taj jadarski basen. Nenad Grubin odlazi da radi u Kanadu za Rio Tinto i on je paralelno radio i na fakultetu i za Rio Tinto. I nakon 2000. godine, kada je srušen režim Slobodana Miloševića, Rio Tinto slobodno dolazi u zemlju, registruje kompaniju i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini i počinje zvanično, koristeći ta znanja, dakle, već su uspostavili kontakt sa ljudima, stručnjacima sa fakulteta, započinju, dakle... Fakulteta Rudarsko-geološkog. Jeste. Znači, taj fakultet je već uradio neka istraživanja na tom prostoru i u to istraživanja su bili uključeni upravo Jelena i Nenad Grubin. I oni imaju neka saznanja o tome. Dakle, ta istraživanja su urađene još 80. godina u socijalističkoj Jugoslaviji za potrebe ibarskih basena. Dakle, i tada je već utvrđeno da tu postoje određeni, dakle, borat, litijum i tako dalje. Sada, dakle, ovi ljudi sa fakulteta su prosto razgovarali, napravili kontakt sa Rio Tintom i uputili ih u ta saznanja, naravno. Nakon 2000 oni prave kompaniju, gospodin Grubin postaje direktor kompanije i postaje jedan od menadžera Rio Tinta. 2004. godine se prvi put otkriva taj jadarit kod nas. Dakle, do tada oni nisu znali da li je to, šta je tu tačno. Dakle, znali su da ima dosta stvari, ali je 2004. zvanično se otkriva jadarit u kome se nalazi litijum i 2007. godine on postaje deo Prirodnjačkog muzeja u Londonu. Strani mediji pišu o njemu kao kriptonitu, s obzirom se hemijska formula podsjeća na formulu iz filma Superman i kreće čitava hajka. I tada u svetu počinje jagma za litijumom generalno. On postaje mineral, pa zbog zelene tranzicije, zbog potrebe za elektronskim baterijama i tako dalje i tako dalje. Tako da od tada Srbija postaje na neki način Eldorado za traganje za litijumom. Brat od gospodina Nenada Grubina, Jovan Grubin, je tada počeo praktično da osniva start-upove, razne kompanije koje su takođe krenule da istražuju pored Rio Tinta litijum u Srbiji. I od tih 5 kompanija koje sam naveo, dakle, brat od Nenada Grubina, Jovan Grubin, je praktično ili bio direktor ili osnovao bar 5 tih kompanija, a mnogi u njima su bili zaposleni, bivši zaposleni Rio Tinta koji su početkom 2000-ih radili na projektu Jadar. Tako da to je jedan uvezan krug. Oni su to planirali jako dugo i prosto kada su se zakonske regulative namestile da to bude izvodljivo, oni su započeli, dakle, taj projekat. Samo sam hteo na kratko da se pretvorim u nekog đavoljeg advokata. Znači, da li postoji nešto loše u tome da profesori sa Rudarsko-geološkog faksa
daju podatke privatnim kompanijama? Ili ti podaci trebaju da budu vrlo onako poverljivi i strogo čuvani? Pa sad, evo, mislim, ja ne bih da se izjašnjavam, govorit ću kao novinar, to sam i postavio svojim sagovornicima u tekstu. Dakle, u svetu danas postoje institucija Inside Info, odnosno insajderska informacija. Naravno, 90. godina u Srbiji koja se raspadala ekonomski, socijalno, posle ratova i tako dalje, prosto ti ljudi su gledali nekakav svoj interes. Međutim, država Srbija bi trebalo da štiti sopstveni nacionalni interes i svoje resurse. Dakle, rudna bogatstva su jedna od osnovnih stvari koje jedna žena i prirodna bogatstva, koje jedna zemlja treba da štiti. Srbija, kao što vidimo, nakon 2000-ih nije ništa učinila da to, kroz sve zakonske promene nisu učinili ništa da to spreče. Tako da, mislim da treba da na političara i na vlasti više uperiti prstom ovde. To što su geolozi, u ovom slučaju Grubin i njegov brat, ušli u taj posao, nisam siguran da tu ima nekakvih krivičnih stvari, ali prosto je zanimljivo objasniti ljudima, osvetliti čitav taj proces, jer mislim da može biti značajno i za budućnost. Dakle, kako smo mi nekakve institucije, znanja uspeli da uništimo, devalviramo i da za male pare prodamo nekakvim stranim kompanijama koje će na kraju imati većinski profit od toga. Imamo još jednu stvar. Ti kažeš da pišeš u ovom tekstu da u više ovih stranih rudarskih firmi koje istražuju litijum u Srbiji rade bivši zaposlenici Rio Tinta. Sad, je li to neobično? Da li je to nešto što se dešavalo i pre 2010 ili je to neka nova pojava? Da li se to dešava u drugim zemljama ili je kod nas ovdje to nešto malo čudno? Pa ne bih govorio o drugim zemljama, ali postoji jasna situacija. Dakle, ti ljudi su radili u Rio Tintu između 2007. i 2010. Dakle, kada je litijum postao kada je otkriven litijum, kada je u Prirodnjačkom muzeju i kada su mediji svetski počeli pričaju o litijumu, ti ljudi su napustili Rio Tinto i otvorili su nove kompanije, odnosno ušli su u nove projekte pored Rio Tinta. Dakle, ti projekti su bili istraživanje u blizini Rio Tintovog projekta, kada su oni imali direktna znanja i to je njihov apsolutno jasan poslovni interes. Tako da, u tom smislu, nisam siguran da je Rio Tinto preko njih pokušao da proširi se i dalje, jer mislim da Rio Tinto previše moćna kompanija, da ne mora, bar u tom momentu kada javnost nije bila ni upućena šta se tu sve dešava, mislim da je to samo prosto način kako ljudi koji su imali te insajderske informacije koriste ih kako bi prosto došli do novca i napravili neke svoje poslovne poduhvate. Evo, ja sam naišao na neki sajt Astronomija iz 2007. I ovaj jedan komentar kaže, kad ćemo da se selimo, ja sam na 1 kilometar od mesta gde su našli kriptonit. Neki Nebojša je napisao. Dakle, uzorak tog jadarita je u Prirodnjačkom muzeju u Beogradu. I tu se pominje neka Tatjana Milić-Babić. Dakle, postoji kod nas. Ne znam li su dobijali neke nove primjerke. Da, ne znam. Mislim, ovo u Londonu je odjeknulo, dakle, u svetskoj javnosti, ne samo u Srbiji. U tvom tekstu se pominje pored Nenada Grubina i njegov brat Jovan Grubin. I sad ti si njih intervjuisao za pripremu ovog teksta, pa me zanima šta su ti oni rekli. Kako su ušli u biznis sa ovim rudarstvom? Da, pa ja sam pitao, pošto je Nenad Grubin geolog koji je od 90-ih radio sa Rio Tintom, njegova uloga nije bila sporna, odnosno nejasna. Međutim, bilo mi interesantno da je njegov brat u priči i Jovan Grubin. Dakle, on se nema nikakve veze sa geologijom, niti bilo šta. Međutim, od 2010. on je čovek koji je bukvalno u 5 kompanija koje su htele da istražuju rude i litijum u Srbiji. Dakle, on je ili setapovao njih u APR-u ili je njihov direktor bio, sve do skoro. I ja sam pitao gospodina Jovana Grubina otkud on u tom poslu, da li je možda njegov brat koji je direktor Rio Tinta ga je prosto uputio u to, on je rekao mi možda jesmo braća, ali nam kese nisu sestre, tako da nije hteo da potvrdi vezu, mislim, koja je meni lično očigledna, da je prosto preko brata ušao. Kada sam ga pitao šta je on radio pre toga, da li se bavio ovom strukom na bilo koji način, on nije želeo da odgovori. Tako da, mislim, jasno je da su oni hteli da iskoriste taj jedan moment da prosto da uđu u taj posao. Kako ti vidiš dalje razvoj situacije? Kako vidiš da će na kraju Rio Tinto graditi u Srbiji? Pa da, dakle, ja očekujem da će
vlasti Srbije u jednom momentu ponovo pokrenuti ovaj projekat. Videli smo da je Aleksandar Vučić nekoliko puta pomenuo ideju referenduma, da li lokalni, da li nacionalni, nije definisao, međutim, baš smo mi u ovom posljednjem tekstu objavili da Rio Tinto više favorizuje lokalni referendum u odnosu na nacionalni, ako bi uopšte bilo referenduma, što je razumljivo jer oni na lokalu su uložili mnogo novca, mnogo je mali prostor i ako bi Srpska napredna stranka njih podržala, oni bi imali jako moćnu mašineriju da prosto ljude ubede, da se tako izrazim, da glasaju za projekat. Međutim, na nacionalnom nivou je to mnogo teže, videli smo koliko su se ljudi bunili. Rio Tinto posebno navodi Beograd kao problematičnu tačku, znamo da Srpska napredna stranka nije napravila ozbiljan rezultat kao na republičkom u Beogradu, da je opozicija čak osvojila 50.000 glasova više, tako da oni se plaše, dakle, referenduma. Međutim, ono što je bitno reći, a to je da pitanje je zbog čega bi uopšte imali referendum u ovom pitanju kada postoje zakoni zemlje koji propisuje tačno kada projekat može se sprovede i kada je sama vlada obustavila projekat. Tako da većina aktivista sa kojima sam razgovarao, oni se protive referendumu, misle da projekat nije u skladu sa zakonima zemlje ovakvim kakvi jesu, tako da nema nikakvo, ne znaju po kom osnovu bi uopšte neko raspravljao referendumski o ovom projektu. Misle da taj projekat je gotov, da vlada treba da poštuje svoju odluku. Ok. Ovo je bio Saša Dragojlo, jedan od onih koji će nastaviti da prate aktivnosti Rio Tinta u Srbiji. Ja vas pozivam da zapratite, da lajkujete i sve to. Pored YouTube-a ima nas i na streaming platformama kao što je Spotify, Deezer, SoundCloud, Google i Apple Podcast, Stitcher, podcast.rs. Hvala na slušanju i doviđenja. Birn.